Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u emisiju Ukusi zvezdaša. Ukoliko ste pratili našu prethodnu emisiju, pretpostavljate da je naš današnji gost jedan naš igrač. Međutim, ja danas imam jedno iznenađenje za vas. Dame imaju prednost, mi Delije smo naravno gospode i dali smo prednost jednoj dami, mojoj koleginici. Imam zadovoljstvo da vam predstavim Jovanu Guzijan. Jovana, dobar dan i dobrodošla. Hvala ti puno, dobar dan svima, dobar dan tebi i hvala ti pre svega na poziv. Ja sam te pozvala u emisiju, odlagali smo ovo, da kažem, malo više puta smo odložili naše viđenje. Ali, pa da, zašto je to dobro? Ali baš iz tog razloga, jer ti danas ovde nešto si nam spektakularno pripremila. Nećemo još da otkrijemo o čemu je reč i šta ćeš nam ispremati. Jedno pre toga, pravo, tradicionalno žensko, jel? Da. Pa zbog toga što se i bliži naš praznik, eto, u duhu našeg praznika, mislim da je ovo onako jedna specijalna emisija. Da, i s obzirom na to da vam uglavnom, kao što si rekla, dolaze muškarci, naši sportisti, znamo svi koliko su muškarci vični u kuhinji i onda sam odlučila da bude malo onako nešto drugačije, nešto komplikovanije, hajde tako da kažem. Pa ja se mnogo radujem zbog toga, ali pre toga, kako si, jel si dobro? Sad evo, u jeku smo sezone, utakmice, što košarkaške, što fudbalske. Kako postižeš sve to? Ova sezona je baš onako zanimljiva, s obzirom da sam počela da radim od oktobra za košarkaški klub i moram da vam kažem da mi prija, s obzirom da je malo onako promjena i radnog okruženja i svega i neka nova energija, neki novi ljudi, tako da dobro je malo osvežiti to sve. Posao kao posao manje više ne razlikuje se mnogo od onoga što radim na areni, samo što je tematika eto drugačija, pa mi onda trebalo malo vremena da uđem u to sve, ali generalno jeste malo naporno s obzirom da nema više samo vikendom utakmice, tako da Zvezda u fudbalu, nažalost, pošto ne igra sad ove prolesne deo preko nedelje u evropskim takmičenjima, tu je košarka, tako da tokom nedelje košarka, vikendom fudbal uz standarde obaveze na areni, tako da guramo nekako. Kako izgleda tvoj jedan radni dan ili vikend u tvom slučaju, jer je i on radni? Kako to izgleda? Mene evo iskreno to zanima, pošto smo iz iste profesije, onda onako približi mi malo da vidim koliko se to sve razlikuje, koliko imaš obaveza i da li imaš slobodnog vremena uopšte? Pa slobodno vreme kada se desi, desi se ne radiš sutra, sutra si slobodna ili dobijemo recimo plan i onda manje više po tome organizujemo, ali to je uglavnom plan na nedeljnom nivou, tako da ja sada kada bih htjela da uplatim recimo letovanje u julu, u martu mesecu, to ne mogu da uradim. Ali generalno što se tiče radnog dana, uglavnom moj odlazak na posao podrazumeva pre toga frizera, šminkerku i onda da li se ide na stadion, da li se ide u studio, tako da manje više nije to ništa toliko naporno. Kod kuće se uglavnom pripremam, uglavnom je to laptop, uveče pred spavanje, ujutro u skafu. Koliko traje ta priprema, recimo? Sad si dugo, ti si dugo u temi. To sam htela da kažem, u početku je trajalo mnogo duže, zato što prosto naš posao je takav, pogotovo kada pratite Zvezdu, najpopularniji klub kod nas, najveći klub kod nas i ostalo. I onda mnogo se piše, mnogo se priča, mnogo informacija ima. I vi kada treba da uradite intervju ili izjave sa nekim od igrača, treba naći nešto što već nije bezbroj puta ispričano. Tako da u početku mi je to onako predstavljalo najveći izazov, a onda nekako s godinama uđete u rutinu, ovo je deveta godina kako ja radim na areni, tako da manje više sada nije toliko teško, sad znam tačno i gde čitam i šta čitam. I nekako sam svela svoju pripremu više na razgovor sa ljudima, jer mislim da je to najbolje nego tražiti topla informacije. Topla ljudska priča. Da, ovo što mi radimo. Tako je, po internetu. Htela sam da te pitam za recept, za te stvari. Kako nalaziš ono što već nije ispričano, jer kao, eto, daj nam još jedan recept. Da, mislim, pa možda ovo neko gleda i od naših kolega. Da, pa uglavnom u neformalnim razgovorima. Mislim, mene su kolege naučile kada sam došla na arenu da su u ovom poslu najvažniji kontakti, da morate da imate kontakte i da morate stalno da
budete na svim događajima, da budete prisutni, da se krećete među ljudima i onda se nekako najbolje informacije tada prikupe. Ti sigurno jesi na svim događajima. Ja ne znam da li je prošla jedna utakmica da ti nisi bila na njoj. A, evo, ja ti neću postaviti standardno pitanje, evo malo nešto drugačije. Da li se sećaš neke utakmice na koje nisi bila? Sećam se. Nisam bila... Zapamtila si je dobro. Zapamtila sam, da, nisam bila 2017. godine na Voždovcu kada smo izgubili. Te godine ja mislim da je Zvezda ostala bez titule jer sam bila u Crnoj Gori na Slavi kod Kumova. I to je bilo na Đurđevdan. Jel si pratila na Slavi? Tu utakmicu sam zapamtila i rekla sam čim mene nema. Da, nije došla Talija na utakmicu i mi smo izgubili. Da, sećam se da, te utakmice, si pratila na Slavi tu utakmicu. Kako nismo, da. Pritom Đurđevdan u baru, možete da zamislite kako se to tek slavi tamo. Da. A je li bilo slavlja s obzirom na to da je Zvezda izgubila ili je bilo onako malo... Pa bilo je onako malo, nije baš bila... Sjajna atmosfera. Sjajna atmosfera, ali nekako trudili smo se da ne kvarimo, da kažem, taj slavski moment, tako da... Da, žensko u sportu, u svetu sporta, nije nesvakidašnje, da se razumemo danas, u današnje vreme, uopšte nije nesvakidašnje, ali nekako ti si stvarno, da kažem, jedno lice Crvene zvezde posle ovoliko godina i stvarno si prepoznatljiva. E sada, koliko to tebi prija? I je li ti stvara neki teret, s obzirom na to, recimo, sada kada si javna ličnost, izađeš, da li moraš da baš vodiš računa, kako sediš, s kim sediš i na te neke stvari na koje realno neko ko nije ne mora da obraća pažnju? Jasno, da. Pa, generalno, ne znam šta da kažem po tom pitanju, s obzirom da ja nisam generalno bila nikad osoba koja je... skretala pažnju u nekom kontekstu, bilo kada, kad izađe i tako dalje. Tako da manje više sam uvek sam se vodila time, žensko sam i pre nego što sam počela da radim i pre nego što su počeli ljudi da me prepoznaju, meni je uvek bilo strašno da se jedno žensko u javnosti ponaša kako ne dolikuje. Tako da s te strane se to ništa preterano nije promijenilo. Prija, iskreno da kažem, prija kada negde dođemo, kada dobijete pohvale i tako dalje, ali meni ne predstavlja nikakvo opterećenje. Ja baš uživam u tome i jako volim ovaj posao, tako da... Ali onako u tvom društvu, jel postoji neko recimo ko navija za neki drugi klub? Postoji, naravno, da. I kako je ta atmosfera i da li se to uopšte komentariše? Komentariše se, ja najviše volim sa njima da komentarišem. Jel izlaziš na kraj kao pobednik, sigurno? Kako kad. Aha. Kako kad, zavisi od rezultata na terenu. Kad imam argumente, onda šalim se, naravno. Imam, naravno, u svom okruženju i ljude koji navijaju za druge klubove. Imam i drugarice koje uopšte ne prate sport, ali su počele umeđu vremenu da prate zbog mene, pa onda sve planove koje pravimo, kad ćemo, gde da idemo, šta ćemo da radimo, uvek bude ček da vidimo da li Jovana radi, da li je Jovana slobodna za vikend, kad su Jovani utakmice, kad je Jovani pauza i tako dalje. Kao da Jovana zapravo igra košarku u fudbalu. Tako da, a generalno moram da kažem da mi na poslu smo takav kolektiv koji pretežno je muški, naravno, nema nas mnogo žena, ali konkretno kada je derbi u pitanju, mislim, ja kažem, kogod se bavi ovim poslom, nađite mi sportskog novinara da ne navija ni za koga, znači to je prosto nemoguće. Jedino što... Samo neko to malo bolje krije. Ja bih to tako rekla. Da li krije, da li ne, ali činjenica da mi u poslu ne smemo to da pokazujemo. Ne bi trebalo to da pokazujemo, prvenstveno zbog drugih sagovornika. Nije sad naš posao samo postaviti pitanje treneru Zvezde ili igraču Zvezde. Tu dođe uvek i trener protivničkog tima i tako dalje. I ne smiju ti ljudi pre svega da se osjećaju loše na tim izjavama, daleko bilo, ali hoću da kažem što se tiče naše redakcije i kada je derbi u pitanju, apropo tih navijačkih možda malo prepirki, mi recimo imamo tradiciju, kao što sam spomenula, 9. godina, mi posle svakog derbija, svi kolektivno, svi ljudi koji su učestvovali u organizaciji tog derbija, idemo zajedno na večeru, uveče na muziku, nebitno, tako da uvek to budu zanimljiva druženja. To je jako zanimljivo. Stvarno nisam čula da je na tom nivou to druženje. Da ste baš dobar kolektiv. A spomenula si sada taj privatni život i kako tvoje drugarice se nekako... Privatni život ne postoji. Baš me to interesovalo. Da li ti imaš neko vrijeme da kažeš da li trpi privatni život zbog posla koji radiš? Pa trpi... Trpi malo pogotovo što, eto, ja ne mogu da se organizujem
kako drugo me odgovara, moram da se organizujem po sebi i po svojim obavezama. Znamo situacija bezbroj puta, kod nas ne postoji moment da se napravi kalendar takmičenja i da se tačno zna u napred mesecima kad se koji dan igra. To se pomera iz nedelje u nedelju, iz dana u dan i onda prosto dok je sezona u toku, sve je podređeno poslu, tad trpi malo privatni život, nađe se naravno vremena, imaju meni bliski ljudi prosto razumevanje, naučili su već to s godinama, ali s druge strane imamo duge pauze, odnosno imamo mesec i po dana, skoro dva meseca zimi, imamo ceo jun slobodan, tako da nekako, eto, trudim se da to kompenzujem. Nekad kompenzujem i tako što ne spavam, da bih sve stigla, ali Bože moj. Jovana, s obzirom na to da si ti u klubu, da kažem deo Zvezde, 9 godina, sa kim ti je bilo onako, ispratila si dosta naših igrača i trenera, sa kim ti je bilo najbolje da sarađuješ, onako, i s kim ti je najviše prijelo da sarađuješ? Pa sad, ja sam stvarno imala sa svima sjajnu saradnju. Na areni sam počela da radim kada je trener Zvezde bio Nenad Lalatović, 2014. godine. Tako da, mislim, svi znamo, on je sam po sebi prezanimljiv čovek. Nakon njega došao je Grof Božović i nekako je on mene obeležio sa njegovim gestovima na utakmicama, cveće, kišobran i tako dalje. Mislim, obeležio. Dao mi je taj neki medijski prostor gde su ljudi počeli da obraćaju pažnju malo na mene i tako dalje. Nakon toga došao je Vladan Milojević sa kojim smo imali taj evropski put kakav smo imali, gde je on zaista u svakom trenutku bio fenomenalan profesionalac, uvek raspoložen za izjave, nikada mu nije bilo teško da ni da sačeka, ni da odgovori na pitanje i da izađe u susret i tako dalje. Onda nakon toga dolazi Dejan Stanković, o kojem je suvišno trošiti bilo kakve reči. Sadašnji naš trener Miloš Milojević, on je bio deo stručnog štaba i Dejana Stankovića, tako da poznavali smo se i tada, često smo i tada pričali pre utakmice i posle utakmica, tako da nam nije bilo teško sada da uspostavimo super odnos i kada je postao šef stručnog štaba. Tako da ne mogu nikoga da izdvojim ko mi je bio tu možda najbolje. Mogu da kažem recimo da sam od Stankovića imala najveću tremu, s obzirom da svi znamo šta je on napravio u svojoj igračkoj karijeri i prosto dolazi sada kao trener i on debituje na tom mestu i onda sam recimo tad pred utakmicu Čukarički Zvezda kad je debitovao imala možda i najveću tremu na izjavama. A od igrača? Pa sa igračima, mislim, imali smo uvek super saradnju, ali igrači su malo onako stegnuti kada su u pitanju te izjave, ne vole kamere, uvek je sa njima tako malo problem, ono da li hoće, da li neće, da li moraju, da li ne moraju, tako da Kako ih ti nagovoriš da dođu, da ispričaju nešto? A ne nagovaram ih više. Kažem ko je zadužen za tom klubu, PR-u i tim menadžeru, dovedi mi toga i toga i to je to. A recimo sa kim ti je onako najlakša saradnja bila? Ima, naravno, ono, to je, mislim, individualna stvar, sada ne generalizujemo. Da. Ali ovako, ima igrača, recimo, onako komunikativnih. To sam htela da kažem, nekome prosto nije problem da priča pred kamerom, neko to ne voli, neko će da mi kaže, zovi me ako ti treba bilo šta da ti ispričam, samo nemoj da dolazim u studio, molim te i to sve. Ko je bio to, jel možeš da nam otkriješ ko je rekao? Ne mogu, zato što je još uvek u klubu. Dobro, onaj ko se nije pojavljivao u studio, to je taj, a sad mi ćemo da premotamo. Vratite jednom 5 godina, 6 nazad. Šalu na stranu. Recimo, Mitrović mi je bio jako simpatičan kada je debitovao za Zvezdu letos u evropskoj utakmici. Tad smo tražili da dođe on na izjave, odnosno kvalifikacije su bile u pitanju i on je došao, nismo se poznavali pre toga, upoznali smo se praktično tada. On je došao, uredno odgovorio na pitanja, sačekao da se odjavimo i kada se ugasila kamera, kakav sam bio, sve je bilo okej, pošto još uvek je imao malo problem i zbog jezika i sve to, tako je da rekao, super si bio, to je to. Super, odlično. Ono što sam obećala našim gledalcima je da ti imaš jedno specijalno iznenađenje danas za nas, pa evo, imaš priliku da im otkriješ čemu se radi. Da, ja sam dobila, kada sam rekla u stvari prijateljima da ću gostovati kod tebe u emisiji, da bih trebala neko jelo da spremim da bude onako za televiziju, što se kaže. Televizično. Jeste, da. Razmišljali smo šta i kako i onda sam dobila zadatak da napravim sarme.
Verovali li ne? I pristala si. Pošto mi niko nije verovao da ja to umem pre svega da uradim i onda sam kopala tako po telefonu kad sam ih pravila poslednji put da im pokažem evo da vidite, ne, dok se to ne vidi uživo, ne verujemo da ti znaš. Tako da sam ja odlučila svima da pokažem da znam da napravim sarmu. Ja se jako radujem zato što ću učestvovati u tom tvom procesu. A tebi sam rekla kad smo se dogovarali, tebi sam rekla da ljudi misle da je to mnogo teško, to uopšte nije teško. Znači, mnogo je teže spremiti, ne znam, neko meso sa nekim prilogom i tako dalje. Ovo je meni izuzetno jednostavno, jedino što dugo traje. Tako da sad kao idemo da kuvamo, pa onda ide rez i onda se vidimo za jedno 3 sata pa. Kao popit ćemo kavicu, mi ćemo usput da ručamo dok to stigne. Mi imamo ovde jednog našeg čarobnjaka, ja tako volim da ga zovem, to je naš šef kuhinje, restorana Sport. Imamo zapravo dva čarobnjaka, jedan od njih će nam se danas pridružiti, on će nam pomoći, ali pošto ti si apsolutno samouverena i već si me ubedila da je to jednostavno, ja iskreno prvi put danas. Sad ćeš da vidiš, sad ćeš da naučiš. Ću to probati i jako se radujem jer ću zapravo i ja naučiti nešto. Uglavnom ja kao učim naše goste da rade nešto zajedno sa kuvarom, ali danas je sve u našim rukama. Ništa bez ženske ruke, odmah da ti kažem. Pa da, sve u našim rukama, tako da ostanite uz nas i u narednim minutima imat ćete stvarno prilike da vidite kako to Jovana zavija sarme. Dragi gledalci, pridružio nam se šef kuhinje restorana Sport, gde i ovoga puta kuvamo Miroslav. Dobar dan, Miroslave. Dobar dan. Pa svašta si nam ovde doneo. Svašta. Šta sve ovde imamo na stolu, što će nam biti potrebno za pripremu jedne sarme, Jovanine sarme? Sve što je Jovana tražila. Najprej ćemo da iznistemo crni luk sa mesom, sve to da začinimo i da smotamo sarme. Jovana, mislim, Jovana, jednostavno. Da. Ona je ovde objašnjavala jedno 20 minuta šta je sve potrebno i šta sve treba da donesu. Dobro, zato što prave ljudi na različite načine, tako da... Upravo to. Na koji mi način ćemo danas za pripremu? Pa ja sam naučila, mislim, prosto mi kod kuće spremamo tako što izdinstamo sve sastojke, kao što je rekao, prvo luk, iseckamo glavicu luka, iseckamo 2 čajna belog luka, ja izrendam šargarepu, to moram da kažem da su mi izašli u susred, da ubrzamo malo ovaj proces, pre nego što bilo šta krenemo, potopimo pirinač u vodu. Kašika masti, ja recimo stavim kašiku masti na tiganj, prvo luk, on malo kad onako zacakli što bi se reklo, onda dodajem šargarepu, onda dodamo meso, nakon toga pirinač, to sve malo pustimo da dobije boju i onda u kupus. Vrlo jednostavno, ne brinite, ne, samo zvuči komplikovano. Ništa, mi ćemo odmah da krenemo sa pripremom i naravno nakon pripreme idemo u kuhinju da sve to izdinstamo, kao što si rekla, i vraćamo se ovde. Da ih uvijemo, je li tako? Tako je, da. E, dobro. Ništa za početak, da. A da kuvara oslobodimo, tamo ide da nam pripremi. Jeste, kuvar je u obavezama i rekao je, Jovana je potpuno sigurna, ona zna šta radi i ja sam bila u fazonu, okej, ostaje Jovana samo, ja se uopšte ne brinem. To je to, da krenemo onda. Ćao, Miroslave, slobodan si. Oslobodile smo te. E, kao što sam rekla, dakle, prvo ćemo pirinač. Da potopimo vodu. Da, potopimo. U vodu. Tako neka on stoji. Neka stoji, neće. Moram da ti kažem da ja kod kuće... Da ti otkrijem, da vide ljudi da Jovana Guzijana ne plače dok seče luk. Samo da se Jovana ne poseče. E, ja luk inače jako redko sečem ovako. Uglavnom ga ubacim u secko i to onda traje mnogo... Kraće, da. Kraće, da. A ti si vežbala pred emisiju, vidimo, onako imaš tehniku neku. Tehnika. Kako ti budu zasuzile oči, pomeri se kao dalje. Da, i mene će još malo da ona izvede iz emisije. Ostaći samo, otrala sam kuvara. Brza si, baš si brzo to odradila. Nije, malo je ispalo krupnije, ali neće se to vidjeti, nema veze. Pa da, to kad se izdinsta onako bude... Izdinsta sve ostaje, da.
Viš kako sam pažljiva, lepo. Moja kuhinja nikad ne preživi moju konju, uvijek napravim haos. Da, da, isto, isto. Uglavnom bude onako ono, baš lom, što bi se reklo posle svega. A jel više voliš da spremaš ili da pospremaš posle za sobom i za tim što ostane? Ili to neko drugi radi? Pa, nažalost, nema ko drugi da radi, moram da radim sama. Ali volim, recimo, od kućnih poslova, verovali li ne, najviše volim da perem suđe i da, i da peglaveš. Tako da mi nikada nije teško i koliko još pratilaca ćeš zaraditi i muške populacije posle ove izjave, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, ali ne kuvam, samo ko zasluži. Kako se hraniš inače? Pripremaš sebi obroke ili... Trudim se da pripremam i to sam baš pričali. Vidiš šta ti je problem, žene, ja sad moram ovo da sklonim, meni to smeta, bar da pokupim ovako na gomilu. Trudim se uglavnom da se hranim zdravo, to moram da kažem, a zdravo mislim da uvek obrok ima i proteine, i masti, i hidrate, tako da nisam pristalica nikakvih dijeta, pristalica sam toga da treba sve da se jede, samo da se balansira količina, tako da manje više moji obroci uglavnom sadrže meso, salatu, nešto od hidrata, da li je to neki pirinač, krompir ili nešto tako i razlikuju mi se iskreno od dana kada treniram i kada ne treniram. Kada ne treniram onda izbjegavam hidrate, a kada idem na trening onda ubacim i nešto. Tako da porok su mi slatkiši, toga se onako malo čuvam. Šta najviše voliš da jedeš od slatkiša? Sve. Sve. A omiljeno šta ti je? Imaš neki omiljeni kolač ili palači? Čula sam da odlično spremaš palačinke. Koli je to rekao? Pa to svi su te ishvalili. Ja sad ne znam da li si neke palačinke spremala za sve onako. To mora da bila si domaćine. Jesam, da. Pa generalno društvo kada dolazi kod mene uglavnom dolazi na palačinke. Tako da volim. I to je prvo što sam počela samostalno da pravim, tako da sam to baš onako svršila. Probat ćete sljedeći put. Sljedeći put. To je to što se tiče šargarepe. Dobro. Nastavljam da pravim. To ćemo sve da, hoćemo sve u jednu ili u drugu, ajde. Ok, nećemo da mešamo, ali na kraju ćemo sve to da pomešamo, ali da? Ma da, opusti se, kao kod kuće, vidi. Onako kako inače žene kuvaju, ovo je... E, beli luk možemo i... Može. E, ti mene uopšte nisi uposlila danas, baš si prava koleginica. Uposlit ću te posle, polako. Prava si koleginica, Jovana. Polako, polako, imat ćeš i ti posle. Ja, meni već polako suze oči. Malo, mislim, ne suze, ali onako blago. Kako se ti držiš? Ja, odlično. Ništa. Ništa, ništa. Ovo možemo... Šta ti je navika kao? Da. I ovo možemo tamo zajedno. Da, da, ajde, okej. E, sjajno. U principu... je to što nam je potrebno. Dakle, sve smo iseckale, začinećemo da stavimo... Začinećemo tamo, da. Sad ćemo ovo da prodinstamo. Dakle, prvo dodamo luk, onda dodamo šargarepu, nakon toga mešano mleveno meso. Ja uglavnom uzimam mešano. Neko voli samo svinjetinu, neko samo junetinu. To je već stvar ukusa. Mene je mama naučila da to ide mešano. I to je u principu to. Idemo da izinstamo i uvijamo sarmu i proces gotov. To je to. Ostanite sa nama u narednim minutima. Honey, though our friendship ceases from now on,
imate prilike da vidite kako je Jovana to odradila u kuhinji, perfektno. Malo pomoće. A malo. Čisto da ubrzamo proces. Ali, da, ali evo mi imamo ovde, kao što vidite, već spremno sve i za uvijanje sarmi, jel smo spremne? Spremni smo, da, tu su nam pivarice kupusa, prvo ih odvojimo i moram da kažem, mislim sad ovde, ono što ostane, što bi se reklo srce, on je mali listić na kraju, to se isto odvoji i stavi se na dno šerpe i onda se na to ređaju sarme. To ćemo mi uraditi kad sve naravno završimo. Tako je, ovo smo ovde pripremili, čisto da ubrzamo proces kao što sam rekla. E sada, pošto su ovi listovi prilično veliki, mi ćemo njih da prepolovimo, ali prvo ovaj koren moramo da odstranimo. Baš si onako temeljna, je li to ovaj profesionalna deformacija ili inače tako voliš da... Navika. I po sredini, ovako. I dobar si učitelj u kuhinju, mogu ti reći. Sad. Da uzmem i ja jednu da te pratim. Sad ćeš ti, čekaj da ti pokažem. Ajde ovako, pa to ja ću najbolje da prepisujem. Na ruku. Dobro. Uzmemo kašiku. Dobro. Stavimo po sredini. Odokativno. Odokativno, da. Okej, čekaj. Sačekaj me kao... Čekam. A ja levom rukom, ovo malo je nezgodno levom. Sve radim desnom rukom, ali okej. Evo ovako, može. Da. Spremna sam, Jovana. Sad, prvo ovaj donji deo. Donji, ovaj? Ovako, da. Dobro. Ne. A ovaj je? Donji. Dobro. Dobro. Preklopila sam. Sa strane. Sa strane. Jedno. Tebi to mnoj, oj. Pa sa strane drugu. Aha, aha, skapirala. I? I onda? Uvijemo. Jovana, meni je malo... Izvolite! Ma idemo, vidite. Dobro, malo mi je iskreno puklo jer sam ga ja baš zategla. Ajde sad popravni. Baš, ajde, popravni jedan. Wow, svaka čast. Nije teško iskreno toliko. Nije teško, pa kažem ti. Nije, stvarno. Ja sam očekivala da to mnogo onako teže izgleda. Mislim, izgleda teže, da je mnogo teže to napraviti, tako. Ali sad, baš mi je zabavno. Hvala ti što si došla. Rekla ti kad smo snimali. Vidi, ja već se hvatam, kao daj, daj. E, ali meni nije puklo, vidiš da je malo kupus ovde. Moguće da je pa to je, do kupusa je, pa nije do mene, pa znala sam ja. Sve sam ispratila. Idemo sada ponovo kašika, kašika. Hoćeš i meni, eto, tako da staviš, si ljubazna, molim te. Tu malo tako predno da se lakše posle uvijem. Savijem. E, dobro. Ništa sad namestimo isto to onako. U ruci. Dobro. Savijemo dole, savijemo sa strane. Čekaj, čoveče, brza si, op. Savijemo sa druge strane. Op. I onda ide ovo. I evo ga. I evo ga. E, ovo je bolja. Bolja, to ti kažem. Do kraja ćemo da naučimo. Veliki pozdrav za moju baku, ako ovo bude gledala, bit će jako ponosna. Ona uglavnom to radi kod nas kući, a ti pretpostavljam kod tebe kući. Tako je, da, jednom u 100 godina. Ništa, mi nastavljamo dalje. Tako je. Kad savijemo sve ove liske, nosimo u kuhinju tamo da se peče i onda... Taj proces će potrajati jedno 3 sata. Kažu, pa da, 3... malo više od 3 sata na tihoj vatri, ono što se kaže, potopi se ovo u šerpu, zalije se vodom, onako što bi moja mama rekla da ogrezne. I stave se lovorovi listovi, stavi se suvo meso ili slanina od ozgo i to se tako krčka. Vi imate vremena da odradite sve koje su poslove za ta 3-4 sata ili što god želite. Odgledate utakmicu, recimo. Recimo, da. Naprimer. I onda uživate u hrani. Ništa, mi ćemo onda odneti ovu kuhinju. I mi ćemo one naše ženske razgovore, jedno 3 sata, to će ovako da preleti. Pa da, ništa, spremni smo onda ovo sve da odnesemo i da završimo ovu pripremu. Evo, prošlo više od 3 sata, skoro vreme je da uvedemo Miroslava da nam donese. Jeste, mislim, Miroslav stiže i jao, evo su sarmice. Hvala Miroslave. E, pridruži nam se ovde. Slobodno izvoli.
Pošto mi danas imamo jednu situaciju, ne svakidašnju, ja postim, počeo veliki post kao što znate i ja nažalost neću moći da probam ove sarme. To mi je rekla samo da znate tek kada smo počeli da snimamo ove misle. Da, da, ja nisam Jovanu pripremila, ali zato smo doveli šefa kuhinje, ipak će on to objasniti, ja mislim, mnogo bolje oceniti nego ja. I onako što se kaže, stroži će biti, ja mislim. Ali ja ne sumnjam u tebe. Ajde da vidimo, evo taman. Evo i tebi jedan tanjer. Tanjer da prebacim i onda ovako. Ovako jeste, da. A da sam znala da postiš, mogla sam da pripremim i posne sarme. Obećala si mi da je to sledeće. Jeste, da. Ali rečiš mi kako se slavimo Svetog Nikolu i onda nam je naravno posna trpeza uvek za Svetog Nikolu i manje više proces je isti, samo što se umjesto mesa stavljaju ili sojine ljuspice ili stavimo, ne znam, neko stavi malo i oraha i to sve, tako da... Probala sam i posne. Da, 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 bude jako ukusno, tako da eto, mogli smo i tako, ali ajde, sad smo se odlučili za ove klasične, ti mi sledeći put lepo reci, pripremi za emisiju. Pa iskreno ti kažem, i ja sam onako, sam odjednom to odlučila, nisam se pripremila na to, ali ja to vidjet ćemo, valjda ću izdržati ceo post. Nema veze. Pa evo, prijatno. Strašni sud sada. Da, da, Miroslav će to. Nemoj da budeš strog kao oni kuvari u televizijskim emisijama. Kao treba da se udam, pazi šta ćeš da kažeš. Da, da. Nemoj da budeš strog prema Jovani. Nema posle karata za crvenu zvezdu. Mogu da se udam. Hvala lepo. To je to. Ja sam to znala i pre probanja, ali nema veze. Ja recimo volim sir da jedem ili pavlaku ili nešto tako uz to, ako pita neko za prilog, mada kakav prilog u sarmu, ali u principu to je to, ne znam sad. Je li Jovana dobila desetku jednu? Bravo, svaka čast. Pa je, nema sumnje, mislim. Nisam stvarno sumnjala u tebi. Hvala tebi, hvala na pomoći tamo u kuhinji, s obzirom da je drugačiji špore, drugačiji onaj tigan, pa smo se malo onako... Morali uhodati, morali da asistiramo jedni drugima, ali na kraju je ispalo dobro. Dobar smo tim stvarno bili danas. I Sara je nešto naučila danas. Da, da, da. Hoćeš ti da probaš svoju jednu? Hajde. Hajde ti umjesto mene. Jo, meni je sad teško, jako mi je teško. Što ne mogu ja da se priključim ovome. A gledalci dobro znaju, ukoliko prate ovu našu emisiju duže vreme, da ja inače najviše volim ovaj deo, degustaciju. Tu uživam onako, ovaj deo kuvanje i to mislim okej, ali prijatno je, Jovana. Kao da sam ja spremala. To je to, znači udaje nam se Jovana. Šalim se. Nećemo da najavljujemo ništa. Polako s tim. Ko zna šta će posle da pišu. Ali kako bi ti sebe ocenila? Pa ja sam uvek samo kritična, tako da kod mene uvek može bolje, osim kada je kuhinja u pitanju, to spremam najbolje. To je najbolje. Šalim se malo, naravno, ali drago mi je to da sam imala priliku ovo da radim i pred kamerama. Tako da, svaka čast, još jednom čestitam ti i još jednom hvala ti puno što si bila danas naš gost. Hvala tebi, viđamo se mi na stadionima, standardno, u halama, kao i uvek do sada. Vama, dragi gledalci, hvala na pažnji, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi, bilo je sadržajno, bilo je malo teško, ali nadam se da ste se zabavili isto koliko i mi. Vidimo se sledeće nedelje u isto vreme, na isto mesto. Veliki pozdrav! Please.